I pozdrav svima i dobro došli u novi video. Evo danas malo o altovima, nismo dugo. Dakle, proći ću neke altove koji su mi možda u ovom trenutku interesantni. Reći ću naravno i zašto su mi interesantni, koji su plusevi, koji su minusevi. Neke od ovih coina imam, neke nemam i tako dalje. Znači nije ako spomenem u klipu ovo podrška za neki coin. I naravno ako sam zaboravio vaš coin, ne brinite se, može da uspe čak i ako ja ne spomenem. Tako da, hajmo redom. Pre nego što krenemo da se zahvalimo našoj menjačnici ECD, da možete kupiti i prodati BTC i druge kriptovalute. Pored toga, imate sada kod njih na sidechain sajtu da možete da kupite hardware volete i trenutno čini mi se Ledger na popustu, tako da proverite, linkovano vam je sve dole. Još nemamo neku alt sezonu, još se to ne dešava i dalje je fokus na BTC-u, ali baš zato je sada možda vreme da popričamo o nekim altovima, pogotovo onima koji nisu možda skočili, a imaju potencijala da skoče. E sad, prvi ajde možda bude Solana koja je već krenula, možemo da kažemo, da skače i u proteklih nedelju dana je prilično fino skočila. Znači, bila je nekih 15, 16, 17, 18 i probila je 20 dolara, sad je već na 22 i u nastavku očekujem potencijalno neki skok. Znači, što se tiče Solane, Solana je bila, ako gledamo all time high, ogromni hype, preko, evo ovde, 250 dolara, što znači u odnosu na sada, to je neki lagani 10x. Sad opet govorimo hipotetički kada bi došla. Međutim, naravno nije sve savršeno na Solani, daleko od toga. Puno Solane ima što se tiče FTX-a i tih nekih velikih whale-ova, ranih investitora koji mogu da prave dump. Međutim, Solana je prošla toliko loših vesti, pucanje FTX-a koji je bio veliki ulagač. Imali ste velike investitore koji su potencijalno dumpovali itd. itd. Pa imali ste da SEC Solano spominje možda kao security itd. Znači ogroman pad Solane na ono ispod 10 dolara i preživjela je sve to i ne znam šta sad možda bude loša vest gde bi Solana opet drastično pala. Sa druge strane, aktivnosti na mreži i dalje ima. Ako gledamo još neke negativne vesti, da, i dalje veliki velovi imaju puno Solane, mogu da dampuju, SEC može da krene protiv Solane, tako da tih stvari naravno ima. Plus što ono, nekad radi mreža, nekad malo ne radi itd. Nije decentralizovana, znači, nemojte da vam pričaju da jeste, nije. Čim neko možda kaže, dobar dan, danas ćemo malo pauzirati blockchain da vidimo šta se dešava, dakle, nije. Decentralizacija ne mora nužno da bude stvar koju treba da ima svaki coin, najbitnije je da bude tu kod coina koji su mreže, na primjer ETH, kod BTC-a normalno i tako dalje, ali ne mora baš kod svih. Ovo jeste opet mreža na kojoj treba da se dešava DeFi, NFT i tako dalje, ali nije toliko decentralizovana. Drugo, na početku je tako da vremenom bi ta decentralizacija trebalo da poraste. Tako da, iako rizična na nekih 20 dolara, ja mislim da je možda čak i vredna rizika, čak imate i staking, staking može i preko Trust Walleta, vrlo lagano da se napravi da radi, tako da je okej. A što se tiče Chainlinka, Chainlink vidimo ovde ono, lagano ekstra za trade, ode do skoro 10, pa padne opet na 4-5, pa tako dalje i tako dalje. Dakle, on je po meni u nekoj fazi akumulacije. Fora je što coini koji imaju još puno do svog maksimum supply-a u bear marketu dosta loše prolaze, jer naravno sve se to dumpuje. Chainlink je najavljivao neki staking, to je bilo baš onako mlako, ništa posebno, ali kao jako bitan deo DeFi-a, kao protokol koji svi koriste i koji ima partnerstva sa svima i sa Googlom i tako dalje. Mislim da ima dosta potencijala, opet kažem, daleko je od all time high-a, ali mislim da nema previše prostora za pad, tako da nije neki veliki rizik. Kada će se isplatiti, kada će krenuti na gore, pa verovatno kada krene celokupna alt sezona. Slična priča sa Dotom, isto prilično veliki pad. Ono što je dodatni problem sa Dotom, Dot je opet mreža, znači svašta se tu dešava, da ne ulazim sad u detalje oko Dota, možemo poseban klip, ali ono što je moja negativna stvar oko Dota bila uvek, ostaje i dan danas, nemamo killer app, znači nemamo aplikaciju neku koju će svi želeti da koriste koja se nalazi na Dotu. I zato i projekti kao što su Moonriver, Moonbeam isto su dosta nisko,
meni je to potencijal, ja volim taj rizik gde sada nema killer app, ali možda izađe. Nije za svakog taj rizik, ja volim takav rizik gde smo ono već poprilično nisko, imate staking 10 do 15% svugde, čak i još malo da padne, to vam opet nadoknadi. Vidim ovde da smo išli preko 50 dolara i tako dalje i tako dalje. Što se mene tiče, Polkadot je za moj lični ukus, kako ja volim da rizikujem, vredan rizika. Ja ne moram sutra da dupliram i tako dalje, ja sam spreman da čekam, nije mi to problem. I u svakom trenutku može da se desi nešto neverovatno, a to se desilo na jednom od projekata koje ću spomenuti u nastavku. Ripple. Ripple se prilično ok pokazao u bear marketu, niste vi tu neke velike zarade mogli da napravite i tako dalje, ali je suština da se održao, iako je veliki slučaj pred sudom. Ako taj slučaj prođe dobro, Ripple će eksplodirati, to je taj rizik. Ako prođe dobro, idemo gore, ako ne prođe dobro, bit će dump. To vam je rizik koji imate trenutno sa Ripplom, plus još puno supply-a treba da izađe na tržište. Kosmos, odličan ekosistem, puno se radi, dosta ga pratim u zadnje vreme, međutim, glavna vest koja je bila da ga SEC vidi kao security. E sad, to što ga SEC vidi kao security ne mora previše da znači, može da bude negativno da će se možda skidati sa nekih menjačnica, međutim ne vidi ga kao svugde security, znači nije Amerika ceo svet, tako da sa te strane treba gledati pozitivno. Za sada je i dalje veliki staking, nekih 19%, i mnogo je dobro što ako koristite, znači Kepler novčanik, dobijate razne airdropove, cela ta nova tokenomija i ekonomija, security ekonomija na Kosmosu je jako zanimljiva, tako da s te strane opet nešto da ja ono, volim takav vid rizika, ovaj koji, koliko do sad smo videli, nije previše padao, neki low je bio 6 dolara, tu nije strašno, a vi čekate, a on 19% vam pravi stake, i plus dobijate airdropove, meni lično je tako nešto ok, slažem se, nije čista situacija što se tiče regulative, ali opet kažem, nije ni ceo svet Amerika. ICP je coin koji može biti interesantan jer je proživeo apsolutnu katastrofu od FTX-a, dampovanja, Triero Capital i sve ostalo. Dakle, opet neka mreža, ima tu dosta dobrih ljudi u samom projektu, ja ne volim nivo centralizacije i svega toga, ali u nekom bull marketu možda može nešto da napravi. Slično sa Filecoinom, gde je Filecoin zaista ozbiljan igrač. Ono što je problem je da je on spomenut kao potencijalni security, što ponovo može da bude problem. Takođe je problem što ima ogroman pump and dump, znači cena išla na 100 i nešto dolara, sada samo 4, to potencijalno može da bude dobra stvar u bulu, jer on je u suštini na all time low, skoro, ajde da ne računamo ovo ovde, ali u suštini to je to. Nema prevelikog rizika za mnogo veliki dalji pad, da ima još supply-a koji treba da izađe, ali imaju proizvod koji se koristi i koji će se koristiti. Čuvanje podataka na blockchainu je jako, jako bitna stvar, tako da Filecoin potencijalno može da bude, ali kažem opet, ta nesigurnost oko SEC-a i oko svega toga može neke ljude jednostavno odvrati od ovog projekta i od investiranja i od potencijalne pumpe, tako da ima rizika sa te strane. Render, o renderu smo pričali, znači kad je bio 40 centi, ja sam pričao njemu često, pogotovo kada su napravili partnerstvo sa Apple-om, jer ne može svako da napravi partnerstvo sa Apple-om. Ono što nas je usralo iskreno, znači to nije bilo nešto što sam mogao da predvidim, je cela ta nekako AI priča koja se zalepila uz render, delimično zasluženo, delimično onako čisto je da pravimo hype, tako da render i dalje jako ozbiljan, i ja od njega realno i očekujem novi all time high u sledećem bullu. E, na primjer, Injective. Injective je nešto što je bilo na kanalu, čak su i bili sponzorisani videi, a što se tiče Injective-a. E sad, ovo je ono što sam rekao za DOT. Znači, vi ste imali ovde skok, hype, sve super i onda pad, mrtvi ona dolar i nešto. Neće niko, ništa nije zanimljivo. I onda Injective najavljuje 200 miliona imaju da rasporede budžet, znači velika financijska injekcija, i sa 1 i nešto dolara dolazimo na ovde skoro nekih 10, što vam je skoro 5, 6, 7, 8, 10x, zavisi kada ste ušli.
I isto tako nešto potencijalno može da se desi i dotud. Znači, vrlo slična stvar gde niste očekivali, nismo znali tu, jednostavno bam, desilo se. Takođe, Injective nudi mnogo stvari, kompleksan je, ozbiljan je projekat, a sa druge strane deo je kosmos ekosistema, što može možda nekima da bude dobro, nekima može da ne bude dobro, ali svakako ozbiljan projekat koji verujem da će biti dosta dobar u bulu. Takođe, samo 100 miliona supply, 80% već dostupno, ima staking, tako da s te strane ima sve. ApeCoin, on je ovde jer mislim da u hajpu može da napravi nešto potencijalno. Obavezno uzmite u obzir ovu situaciju, samo 37% kojena je dostupno i dalje smo tehnički u bear marketu, pogotovo kod altova, tako da, ono, ide ape, ide i onda dođe uključavanje tokena, ljudi dampuju i cena padne, jer nemate puno kupaca trenutno i može možda čak u narednom periodu još ovakvih dampova da se očekuje, ali ako ga u nekom trenutku uhvatite nisko, može da bude dosta potencijalno dobro, opet u bulu pričamo, ne pričam sada, ako gledamo u bulu išao je na preko 20, to bi bilo nekih, da kažemo, 10x odavde, opet nije baš identično, jer tada je bilo manje kojina u opticaju itd. Ima određenu dozu rizika, pogotovo što se mnogo oslanja na NFT i mnogo se oslanja na njihov NFT, dakle na ape-ove i ostalo, tako da čisto imate to u obzir. Gala isto tu može da bude zanimljiva, opet imala je veliki hype kada je bilo ono ludilo oko svih gaming projekata, ima ceo neki svoj ekosistem, ja volim kad ima tako malo širu priču, puno još kojina treba da dođe u opticaj, to je minus, pogotovo kada smo u beru, u bulu, to tehnički nije ni bitno. Tad su ljudi napaljeni, nahajpovani, kupuju i ima dovoljno likvidnosti i čak kad se uključavaju tokeni, nije toliko bitno. U beru, kada nema kupaca, a dođe u opticaj veliki broj kojina, nema kupaca, on samo probija na dole. Tako da, u toj situaciji, naravno, pitanje je ovde koliko će biti, gde će biti dno, ali, realno, fino se oporavio, da kažemo, tu 1,6 centi je bio neki minimum, sad smo na 0,247, tako je ono, neki veliki rizik, mi trenutno ne deluje. Plus imali puno update-a, novi kontrakt na ETH-u, malo menjena tokenomija itd. Tako da možda bude interesantan. Ima to još puno coina koji gledam trenutno, ako vas zanimaju ti neki drugi, pišite, pričat ćemo, ako ne, pišite mi, možda imate vi neki zanimljiv projekat, a ja ga ne pratim, pa bih mogao da pogledam, pišite dole, ostavite like, živi bili i vidimo se u sledećem klipu.